Poštovani potpredsjedniče Vlade, gospodine Stefanoviću, poštovani ministri, vaša preosveštenstva, vaše ekscelencije, ja vas ljudi u sali uopšte ne vidim od ovog svetla, da vam iskreno kažem. A stavili su mi i manja slova. E sad su upalili neka svetla, da mogu i da vas vidim, tako mi je lakše. Ono što mogu da pročitam, pročitat ću, a ovo drugo reći ću šta iskreno mislim i šta tačno u srcu osjećam. Vi, dragi prijatelji, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, radite jedan od najtežih poslova, koje god zanimanje da imate u Ministarstvu unutrašnjih poslova, jedno od najtežih. I nije slučajno još od Atine to smatrano najtežim ropskim poslom. To je danas težak i opasan posao, posao za ljude koji nemaju ni radno vreme, ni odmor, vrlo često ni penziju. To je posao za ljude koji rizikuju sve i koji kad izađu iz kuće, kada ostave svoju decu ili svoje roditelje, ni sami ne znaju hoće li se vratiti. Biti policajac i pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova znači staviti svoj život na raspolaganje društvu. Pristati unapred na to da svakog dana to društvo, njegovi građani mogu s punim pravom da ga zatraže i da ga zamene za svoju sigurnost i svoju slobodu. I oduvek je, danas u Srbiji pogotovo, jedno od najvažnijih pitanja koje stoje pred društvom, kako platiti i vratiti policajcu za sve ono što nam je dao. Posebno kada to društvo, kao što je neretko kod nas bio slučaj, policiju doživljava kao instrument kojim se čuva nečija vlast, a ne kao čuvara vrednosti našeg društva, našeg poretka, određenog načina života na koji smo svi pristali. Neshvatanje te razlike između poretka i vlasti dugo je bacalo policiju na marginu, ne umanjujući pri tome zahteve koje vreme i okolnosti pred nju postavljaju, ali konstantno odbijajući da joj se posveti pažnja i da nagrada, pruži nagrada koju zaslužuje. Nadam se da smo to bar delimično uspeli da promenimo. Iako nemojte da smetnete s uma, dragi policajci i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, članovi njihovih familija, da se to nikada neće baš do kraja promeniti. I da ćete uvijek biti krivi, gotovo svima, čak i kada im pomažete, kada zaustavite one na ulici koji su u alkoholisanom stanju, kada spasavate njihovu decu, kada spasavate živote ljudi u poplavama, požarima, kada branite našu otadžbinu, uvijek ćete nekome biti krivi, zato što ste vi sprečili nekoga da određene planove provede u delo. A da vam budu zahvalni, a što da vam budu zahvalni kada vam je to svakodnevni posao i zadatak? Kada misle da je to uobičajeno i da se to podrazumeva, da je to vaša obaveza i ništa više, i da vaš odgovor svaki put mora da bude pa samo sam radio svoj posao i ništa drugo. E taj samo sam radio svoj posao je najteži posao na svetu, gde retko čujete hvala, gde retko čujete aplauze za sve heroje koje smo malo pre mogli da vidimo i za sve divne ljude koje su i u prošlosti položili živote na oltar otadžbine, štiteći i braneći građane naše zemlje. Policija nam je potrebna celoj društvu, celoj zajednici, državi, građanima. I nikada policija neće da služi bilo koje vlasti, već je posao policije samo da služi građanima Srbije, da radi sve što može, da njih zaštiti, da njih sačuva i da im obezbedi sva prava. Mi moramo da radimo na poboljšanju standarda naših policajaca. I sad ću vam nekoliko reči reći, jer se sećam te teške 2014. godine. Policajci su, Boga mi i 13. policajci su radili najteži posao. Suočavali se sa zemljom u kojoj je vladala mafija i tajkuni, sa zemljom u kojoj reda nije bilo, suočavali se sa problemima u poplavama najtežim u srpskoj istoriji i svuda su bili policajci da pomognu svojoj zemlji. Svuda su oni
bili ti koji su se postavljali između potrebe da stvorimo normalnu i modernu državu i onih koji su to sprečavali godinama i decenijama pre toga. I upravo u tim trenucima, kada smo morali da provodimo mere fiskalne konsolidacije, sećam se koliko je mali broj vas i koliko je mali broj ljudi u Srbiji uopšte verovao da ćemo moći da izađemo iz krize. Znam koliko vas je i mene psovalo i mnoge druge, ali je bilo onih i koji su verovali i koji su znali da baš kao što u vašem poslu morate nekada da preduzmete teške mere, kao što morate nekada teške stvari da uradite da biste došli do dobrog rezultata, da je tako nešto potrebno i na nivou države da se napravi. I hvala i Nebojši što je verovao da ćemo doći do toga da svake godine možete samo da očekujete sve značajnije povećanje vaših plata, vaših primanja, što možete da očekujete samo značajnije poboljšanje vaše opremljenosti i vaše obučenosti. I danas, da to vratimo u racionalnu matematiku koja možda ovde nije mesto, ako nam je međugodišnja inflacija 2%, a vaša plata svake godine raste 8, 9 ili 10%, onda pogledajte koliko realno raste životni standard svih pripadnika policije. I ove godine i ne sledeće godine, Nebojša, pokušat ćemo da to bude već pre kraja ove godine, ići ćemo na novo povećanje plata, jer hoćemo da vi vidite da država brine o vama. I da smo obezbedili dovoljno novca, zahvaljujući svim teškim reformskim merama, i da možemo da ulažemo i dalje i u vašu opremu i u vašu još bolju obuku i naravno u bolja primanja za vas i vašu decu. Ali i da bismo istovremeno rekli mlađim generacijama, biti policajac, a šta ćeš lepše da budeš? Čuvaš i štitiš svoju zemlju, pomažeš nedužnima i nemoćnima, spasavaš živote ljudi, imali plemenitijeg posla, a za taj plemeniti posao možda nećeš biti uvek adekvatno nagrađen, ali vam garantujem da ćete biti iz godine u godinu sve bolje nagrađeni i vi danas više ne brinete za to, ne mislite ko će li nam smanjiti plate za ovoliko, šta ćemo da izgubimo, nećemo da imamo uniforme. Vi znate da je država stabilna, vi znate da su naše javne financije sigurne i vi znate da možete da očekujete samo poboljšanje svog materijalnog statusa, poboljšanje sopstvene opreme, poboljšanje sopstvene obučenosti. I veoma sam srećan i veoma ponosan na državu koja to danas omogućuje. To garantuje bolju budućnost i vama i svim budućim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, ali i vašoj deci, jer nama ovo sve što radimo ne vredi nam ako ostanemo bez dece, jer bez dece nećemo imati. Zato danas govorimo i o programima izgradnje jeftinih stanova i za vojsku i snage bezbednostno-informativne agencije. Imaćemo ih i u Beogradu, i u Nišu, i u Novom Sadu, i u Vranju, Kraljevu, Kragujevcu, Mitrovici, Valjevu, u mnogim drugim mestima. Izgradit ćemo ih čak 8.000 i to je samo početak. Povećavat ćemo plate. Želimo da imate status u društvu koji je neprikosnoven i zaštićen. I ja hoću da vas zamolim još jednu stvar. Ja znam da postoje policajci koji svoj posao obavljaju, što to deca vole da kažu, na tajnom zadatku, pa u civilu uvek. Ali vas molim da s ponosom nosite svoju policijsku uniformu. Jer kada obični ljudi vide policajce u uniformi, šta god oni govorili, uvek se osjećaju sigurnije i bezbednije. Uvek im je mnogo lepše i lakše kada stoje i na autobuskoj stanici, kada stoje na bilo kojem skupu i bilo gde kada vide policajca. Jer kad vidite policajca u uniformi, onda to vama znači sigurnost. Onda znate da je tu neko ko će da vas štiti, ko će da štiti i poredak, ko će da čuva Srbiju, jer to mu je ne samo posao, to mu je jedina ljubav i to je ono za što je on spreman da se žrtvuje u svakom trenutku. I zato vas molim da te divne uniforme nosite s ponosom uvek i na svakom mestu. I kada sve to uradimo i kada još budemo popravili položaj policije, vidjet ćete, ni tada nećete imati dovoljno priznanja od društva. Ali će biti mnogo ljudi koji će to u dubini svog srca, u dubini svoje duše umeti da priznaju. Jeste li primetili jedan detalj? 6 meseci u Beogradu, rekao bi gotovo u Srbiji, nije bilo mafijaškog ubistva. U svakoj zemlji ih ima, događaju se, nikada to neće
prestati sasvim, nema zemlje u kojoj to ne postoji. Ali 6 mjeseci toga, takvog tipa ubistava od, čini mi se, 4. ili 5. januara, od onog Čabe Dera u Srbiji i Beogradu, pogotovo nije bilo. Jeste li vidjeli negdje da vas je neko pohvalio? Jeste li vidjeli da je neko napisao neku dobru, toplu reč o policajcima, o ministarstvu, o ljudima koji su brinuli o tome, koji su pravili i posebne spiskove, izdavali poternice za najgorim kriminalcima u našoj zemlji, a koji su imali dobru zaštitu i dela javnosti i dela medija koje su plaćali i tako dalje. Niste. To vam samo pokazuje da priznanja ne očekujte često. Imate zemlje u okruženju koje imaju po 10 puta manje stanovnika od nas, a koje imaju nebrojeno veći broj mafijaških ubistava nego što je u 10-ostruko većoj Srbiji se to dogodilo. I opet će vama da kažu i nama da kažu kada se prvo, drugo ili treće dogodi, kako to kod nas je veliki problem. Ali i to govori koliko smo napredovali. I jedno ubistvo kada se dogodi mafijaško jeste veliki problem. I zato hoćemo da stanemo za vrat toj mafijaškoj kugi, da ti mafijaši, da ti, ne narkodileri, već ti koji snabdevaju čitava tržišta Balkana i Zapadne Evrope, znaju ne samo da im Srbija nije sigurna kuća, a nije, već da će srpska policija da ih goni tako da nikada neće moći da je pobegnu. I ja sam vam na tome zahvalan, ja sam vam zahvalan na toj odlučnosti, ja sam vam zahvalan na vašoj borbenosti i na tome što ste spremni da rizikujete i ono najvažnije što imate da biste u toj teškoj borbi pobedili. Zbog toga, zbog hrabrosti koju posjedujete, zbog žrtve na koju ste spremni, zbog posvećenosti našoj zaštiti po cenu sopstvenog života, vrlo skromno i sa ogromnom zahvalnošću vam kažem srećan vam dan policije, srećan vam dan Ministarstva unutrašnjih poslova i mi svi, građani Srbije, srećni smo što vas imamo. Hvala vam najlepše, živela Srbija!